I ova sednica Skupštine Srbije protekla je u međusobnim optužbama opozicije i vlasti za nasilje te borbu protiv njega. Predsednica vlade Ana Brnabić smatra apsurdnim da učesnici protesta protiv nasilja upravo njemu pribegavaju u skupštinskim klupama. Dakle, on je izgovorio da će nekog šamarati kao upozorenje. Toliko o iskrenoj veri u borbu protiv nasilja i nenasilnu komunikaciju. Taj šamar je bilo upozorenje da se prekine sa pokušajem. Znači, sve vreme ide za mnom, provocira i to je bilo upozorenje. A ja sam, za razliku od onog što on kaže, već sutradan na televiziji na kojoj sam imao šansu da to kažem, da to nije u redu. Vi podnesite ostavku gospodina Lutovac, jer ste vi primenjivali nasilje u svom ponašanju. Dokazano. Moramo biti odgovorni za reč koju kažemo. To je strašno, strašno važno. I takođe moramo biti odgovorni za nešto što je, nažalost, ovde tradicija, a to je da je stranačka knjižica iznad znanja, iznad kvalifikacija. Ministarka pravde Maja Popović izjavila je da Više javno tužilaštvo sprovodi istragu koliko je puta dečak koji izvršio masakr u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar išao sa ocem u streljanu i kako je došlo do toga da dete bude tako obučeno da puca. Pored izveštaja o bezbednostnoj situaciji pred poslanicima izveštaja REM-a o izveštavanju o slučajima nasilja u televizijskim programima, poslanici će na predlog opozicionih poslanika raspravljati i o formiranju anketnog odbora radi utvrđivanja činjenica i okolnosti koje su dovele do tragedija. Pred njima i predlog za glasanje o nepoverenju ministru unutrašnjih poslova Bratislavu Gašiću.